Jedna od najstarijih grana u pirotskoj privredi je tekstilna industrija. Posle industrije odeće 1. maj, danas se proizvodnja tkanina, odeće i obuće svela na tek desetak manjih firmi, u kojima rade uglavnom bivši radnici ove nekada poznate fabrike. U aprilu prošle godine turska firma Makaron Moda otvorila je proizvodni pogon u Pirotu. Trenutno je zaposleno više od 300 radnika. Zbog proširenja proizvodnje neophodna je dodatna radna snaga. Job Info Center je organizovao obuku na radnom mestu za šivače u ovoj firmi. Od 50 prijavljenih, 19 mladih je 1. februara započelo obuku na radnom mestu. Mislim da uvek treba imati neki zanat. Ja sam završila inače smer komercijalista ekonomske škole, ali eto, planiram ovde da ostanem i da završim ovu obuku dok ne upišem neki fakultet. Inače, meni se baš sviđa ovaj posao. Nisam imala iskustva, znači. Šta sve konkretno radite? Trenutno šijemo, okružavamo talovi za prsluke. Nisam imala iskustvo, baš zbog toga sam se odlučila za ovu obuku. Bilo mi je zanimljivo da isprobam nešto novo. Polaznice obuke imaju svog mentora. U sklopu projekta Znanjem do posla, Job Info Centar je organizovao obuke i za mentore. U kompaniji imamo 7 mentora koji radi direktno sa polaznicama, sve je to krenulo kako treba, mentori prolaze obuku od strane takođe naših saradnika iz Job Info Centra kako bi se što bolje snašli u toj ulozi i kako bi mogli da što bolje prenesu svoja znanja na polaznice. Počeli su sa obukom na operacijama. Učili smo prvo o mašinama sve i onda smo počeli proces proizvodnje, odnosno šivenje. Željne su znanja, žele da uče, tako da su te prve korake uspešno savladale već u prvoj nedelji i već u drugoj nedelji smo počeli polako sa pripremama za proizvodnju. Sad nakon 3 nedelja već imamo pojedine su raspoređene na određenim poslovima u proizvodnji i baš rade onako kako se od njih traži i dosta su disciplinovane, pedantne i žele da napreduju, da uče. Polaznice dobijaju i novčanu nadoknadu. One dobiju naknadu tokom cele obuke, oko 29.000 će svako od njih mesečno dobiti naknadu za svoj rad, zato što su one uključene direktno u proces proizvodnje, nisu potpuno produktivne, zato što se još uvek uče, ali eto, svakako doprinese proizvodnji i samim tim i imaju naknadu za sve vreme obuke. Proizvodnja se trenutno odvija u 4 linije, a u punom kapacitetu u 10 linija. Radi se u jednoj smeni, a potreba za novim radnicima je gotovo svakodnevna. Mi ovdje imamo 310 radnici i obuku imamo 19-20 radnici. Svaki mjesec treba da isto 20 radnica može da dolazi. I ko zna posao i on može da dođe, mi još treba da 300-400 još šivač. Mi imamo posao, samo treba da svaki mjesec pomalo da nova radnica. Očekujemo još veći broj radnika, znači potražnja je velika, imamo zagarantovanog kupca i posao za cele godine, tako da nam trebaju još puno radnika i svako ko dođe, ja mislim da će biti zadovoljan kao što su i ovih 300 radnika što trenutno radi u fabrici. Makaron Moda zakupila je oko 5000 kvadratnih metara prostora na period od 10 godina. Uložena su značajna sredstva u opremanje prostora i savremenih mašina za rad. U ovoj firmi šiju se perjane jakne i drugi odevni predmeti iz sportskog programa. Makaron Moda ima pogoni u Velikoj Plani. U Job Info Centru kažu da je saradnja sa poslodavcima kod kojih se realizuju obuke uvek dobra. Čak 80% polaznika je zaposleno posle obuka. Očekuju da u Makaron Modi sredinom aprila, kada će biti završena obuka za šivače, posao dobiti oni najuspešniji.